Evropska unija finansira projekat iz oblasti veterine. Katarina Tošić je veterinar na projektu i da čujemo detalje. Svako znanje doprinosi i sigurnosti i unapređenju kvaliteta. Kao i do sada, dugi niz godina, Evropska delegacija u Republici Srbiji sprovodi i implementira značajne projekte u oblasti veterine i poljoprivrede. Ovo je jedan od projekata koji finansira Evropska unija u Republici Srbiji, korisnik je Uprava za veterinu Ministarstva poljoprivrede, a sprovodi ga Ministarstvo poljoprivrede Francuske i Ministarstvo poljoprivrede Mađarske. Kao što vidite iz samog naziva, projekat se odnosi na jačanje kapaciteta nadležnih institucija Republike Srbije u oblasti kontrole zoonoza, odnosno bolesti koje se prenose sa životinja na ljude, takođe kontrolu i jačanje kapaciteta kad su u pitanju bolesti koje se prenose putem hrane, ali i jedna tema kojom se možda smo se manje bavili u poslednje vreme, a trenutak je došao da ozbiljno se pozabavimo tom temom, a to je antimikrobna rezistencija, odnosno otpornost na antibiotike. Ono što je jako značajno istaći kad je u pitanju ovaj projekat, a to je da se u principu ovakve aktivnosti odnose na dva ključna ministarstva u Republici Srbiji, to je Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo zdravlja. Naime, sve ove aktivnosti su svojstvene kako životinjama, tako i ljudima. I zato je jako značajno da jačamo kapacitete ne samo naših nadležnih institucija, inspekcijskih službi, laboratorija, i naših poljoprivrednih proizvođača i uzgajivača stoke, nego i svakog pojedinca, pojedinačno, da informišemo i da jačamo svest javnosti kada su u pitanju bolesti koje se prenose sa životinja na ljude, ali takođe i bolesti koje se prenose putem hrane i da na taj način, pored toga, pojačamo i odgovornost kad je u pitanju upotreba antibiotika, kako u veterinarstvu, znači u tretiranju životinja antibioticima i drugim medikamentima, tako i kad su u pitanju ljudi, da se vrlo oprezno koriste antibiotici zato što je jedna od ozbiljnih pretnji za terapiranje i lečenje kako životinja, tako i ljudi postala takozvana osetljivost na antibiotike, odnosno antimikrobna rezistencija. Tako da se ovaj projekat između ostalog bavi i jačanjem svesti opšte javnosti da se vrlo oprezno, precizno i racionalno koriste antibiotici kako u veterini, tako i kad je u pitanju zdravlje ljudi. Veoma korisni saveti i znanje. Naravno, zdravlje je najvažnije, čini nam se da i ne poklanjamo dovoljno pažnje tome, ani kontroli. Verujemo da je u Šumadiji situacija slična kao u Srbiji. Pa naši podaci i statistika govori da je u celoj zemlji situacija po pitanju svih ovih bolesti i problema skoro identična. Naravno, uvek postoje ono što je jako značajno, veterinarska služba Srbije je jako dobro organizovana, tako da imamo spregu između veterinara i stočara, imamo spregu između naravno veterinarske inspekcije i proizvođača hrane i to je jako bitan link koji mora da se održava. Za sve ove aktivnosti je jako važna ta uska saradnja sa stručnim licima i sa veterinarima i sa lekarima koji u stvari mogu da pruže najbolji savet svakom, kako je kad je u pitanju čovek, onda je to lekar, a kada su u pitanju naši kućni ljubimci ili domaće farmske životinje, onda je to veterinar. Eto, dakle, korisni saviti, korisni seminari i projekti, verujemo i da nisu poslednji i želimo vam uspeha u radu. Hvala vam najljepše i nadam se da ćemo nastaviti da radimo zajedno.